baš mi je drago da su došli iz Bugarske učenici da se međusobno združimo, da izmenimo svoje iskustva. Planiramo da i mi odemo u Sofiju, da se upoznamo sa njihovom kulturom, sa njihovim običajima i da upoznamo njihovu školu. O njihovim životnim stilovima. Također smo dobili za prošli projekat i evropsku nagradu i naša škola je dobila nagradu za evropsku školu koja učestvuje u twinning projektima.